početka rad dođiti. Probat ćete par testova sa štapom. Znači, stani i drži štap ovako. I štap ovako. Znači, štap ovako, ovaj usmerite se na lepo štap tamo i ako se ovo desi, ovo nije dobro. Ako zatvori oči, ne dobro. Sljedeći test je, pa te podigneš na kupe. Ista je pozicija, usmerenje lakat dole, ne ovako. Testirate ovo bez veze, zato što vam lakat ide rame i onda je cijela vaša strana lakat dole da bi rame bilo dole. Usmerite se kroz štap i test. Patre stoji ovako, te pravo dobro. Nije baš najbolje. Sada pokušavate u ovoj poziciji silom zadržite to nije baš moguće, pogotovo što vam ruke stoje ovako. Znači, ne možete zadržati partnera tako što ćete da vi gurate ovako, pošto vas partner gura ovako. Ti što ne testiraš? Pogledajte, vi čak i ovom rukom kad pate krene a testira, ruka uđe, pusti, ruka uđe malo tamo i onda pusti, ruka se vrati na početni poziciju. Još jedno, lagano. Ruka krene i sad razmisli. I kad pusti, aj sad krene, stane, sad testire. Drži na ovakav način i usmerenje iz tačke se ikra nojite. Tako da on kad kreni na ganu kreni, moja ruka ode tamo i tako. Kad pusti, ruka se vrati u početnu poziciju. Kreni ponovno. Ruka kreni i stane, pusti. Ruka se vrati. Ruka ne stane zato što ja to hoću da ona stane. Ona stane sama. Znači, ako ne razmišljate o testu i pustite da vaš um i vaše telo urade sve što treba, bit će kako treba. Znači, kada krene, uđe i stane. Sad je stala, razvije silu i sad vam gura i ovo sve stoji. Ova ruka nema nikakve veze sa testom. Ova može da bude tu i da i ona i ona.
usmerenje, opet kroz on uče i osne stoji. Provjera. Osoba koja testira mora da zna šta radi. Šta to znači? Ako pokrene se opet, reći Petra, testiram. Ako on drži čvrsto i ja ovo uhvatim, ne. Znači, kad ja ovo uhvatim i hoću silom da ga drgnem, ova dvojica da jačala. U gornjoj poziciji znači, ako ja radim ovo, sad se mi nadjačava. Isto, kao i ovde, sad se mi nadjačava. Ja sam u sva tri pokušao da ga testiram svojim mišićima. I on, pošto je dovoljno jak, on tome može da se odupre. Znači, sila na silu obično ide. I onda, ko je jači, kad bi ja bio mnogo jači, ja bi možda i silom prošao, ali pošto nisam, ja to ne mogu. Stavim ponovno. To znači, ako ste čuli ono da u borilačkim veštinama kažu da oružje treba da bude deo vašeg tela, ako vi to uhvatite i držite silu, to je samo predmet koji vi držite u ruci, to nije deo vašeg tela. To je ovo, znači ja sad hvatam štap i guram silu. On silom odgovara i tu smo negdje. Međutim, štap postaje deo mog tela kad sam ja u skladu sam sa sobom i to oružje držim nežno. Ja sam sad nežno uhvatio taj štap i se odupri. Nije deo mog tela. Međutim, ako uhvatim nežno i usmerim se kroz taj štap, on polako izgleda. Ne treba mi nikakva sila. I ovde gore, ovako, ako ja silom ovo vučem dole, on se odupire, bez ikakvih problema. Međutim, ako ja ovo dodirnem nežno i ovo postane deo mog tela, ja prvo ovako idem dole. Da bi on to izdržao, to mora da bude i deo njegovog tela. To znači, ne vredi da silom drži taj štap prilikom testa. Ni u ovom, ni u ovom, ni u ovom. Znači, ako ja silom držim štap, a on gura, on će mi izbaciti. Međutim, ako ja držim štap, i ako je štap deo mog tela, i ako je moje usmerenje kod štapa može gura, ja s njim stanem. Da li je to ova pozicija, ili je ova pozicija, vidite, to sve stoji, ili je ova pozicija, spuštaj, sa svim svetom. Treba oružje da bude deo vašeg tela, a ne predmet koji je stavljen u vaše ruke. Isto važi i za onog koji testira i za onog koji je testiran.